Iba sam i misli da Akrapi stoji iza svega ovo. A ja sam otet isto. A vi ste izvor svih zala, ali boga mi ste sad prišli sve granice. Ja sam samo tio spasit Matiju. Šta si tio spasit? Ti si tio uništit pumpu sa Soldinim gorivom. Još si mi zajeba čer prije vinčanja. Ja priznajem da sam napravio puno sranja prije ovoga, a sad sam samo tio spasit od Mikule Kuneze. A šta sam moga kad su oni ona dvojica imali pištolje? A Mikula nas je sve preveslo. Ima pomagače. Šta ti pričaš? Otkud ti znaš da on nije snimao talu i da neće sad ići tamo dilit naše pare? A niko ne mrzi Mikulu više nego ja. Ja sam rekao Mati da se makne u njega čim se on vratio u zaglavu. Aj, ej. Šta radiš ti? Nemoj ga još odvezivati. Vinko, pa daj vidi ga. Vidiš da mu je obukao Matinu jaknu, da nas prevesla i uzme novac. Ne zna ja ništa. Gdje Matija govori? Čuješ što? Vinko, smiri se! Ne znam, pa ja mislim da je tamo... Ti je? Pa tamo ti sam zadnji puvelja u Solinom restoranu. Pa čekajte, pa ja ću s vama. I sigurno, nisu ništa napravili. Nisu mi ništa napravili. Bolje je. Da, zavezali su me, ali stvarno su bili pristojni prema meni. Hranili me i kada sam gost u restoranu. Ona dva vezana majmuna. Leže kao vrića banka. Oni, jel? Šta si ih sredio? Čudni neki otmičari. Dida, Mikula je sve kriv. Prvo su njega oteli jer je on dugova neke pare mafijašu, a onda su saznali da sam ja tvoja unuka i onda su tražili pare od nas. A gdje je Mikula sad? Oslobodija se uzeo pištolj. Pištolj uzeo? Znači, on je vesa. Oprosti, užasno sam glupa što sam uvjerovala. Čekaj, mora nazvat se one dvije budale. Koga? Ja ću ti, Aljoš, da ne bi slučajno dali pare za otkupninu Mikuli. To nije moguće. Šta? Da mlada cura bude noseća? Ivka, ona nema ni momka. Tako ona kaže. Čuj, tko da se to nije moglo dogoditi s nekim? Ivka, moramo ih hitno spasti, zgub će bebu od stresa. Duša moja, spasit će nju Vinko i Aljoša, oni će nju dovesti kući živu i zdravu. Šta se ne javljaju kojeg vraga onda? Čekajte. S kim je trudno? Pa tu ti je najveća muka. S onom budalom najgorom na svijetu. On. Pa kako je? Kako? Sama mi je priznala kad se našla ona test na trudnoću. A kako s Martinom nakon svega što je napravio, kako? A kako? Kad nema pameti, kad su muški u pitanju, eto, ja ne znam šta drugo more biti. Stipan. Šta si misle, da će tvojega sveka zaustaviti jedna obična vrata i molim te, javi se šta prije. Stipane. Jel dobro, Stipane, nije ozlijeđena, jel? Daj, dole ste kući čim. Spasili su maku, mati. Znači, Mikula Soldo je dugo o nekom mafijašu pare, ili? A je. I onda su ga ova dvojica otela i onda su oteli tvoj unuk. Je. Vozi ta govna u prdekanu, hajde. Je. Ali on je privesla, pa je veza. Ali privesla je one moje pametne sinove. Pa je pobjega s parama za otkupninu. Čekaj, tražio vas je pare, jel? Koliko ste mu dali? A nije bitno. Bitno da je ona meni dobro. Ma naravno. Viš, lukav je taj mali, a? On je biti zamijenio malu za Akrapa, tako nije učestvovao u otmici, a nije ni lopo jer su mu tvoji sinovi dobrovoljno dali pare. Aj, jak je ona meni tu. Jadna ona, kako se napatla, mora se odmoriti. Prošlom dite kalvariju, tako. Slušaj, ti izjavu možeš doći sutra uzeti u mene.
Ja samo želim šta prije otići odavde ići kući. E, zna dušo, ba i šta ćete vizio? Ako sam ja sam rišio slučaj, da sam ja čeka policiju, ko zna bil men mala bila živa. Sam si ti pravi pametan, Macane. Da si mi na vrijeme obavijestio da je mala oteta, možda Stoldo ne bi pobjegao svojim parama. Evo njih, evo moji mudraca. E, blago, čači, jesu brzi. Matija, sine. Tata. Ti si živa, si. Ja sam mislio da te više nikad... Dobro je, sve je dobro, ne brini. Jesu li ti nešto? Nisu mi ništa, sve je dobro. Dobro, dobro. Znaš šta, ja sam ostario 20 godina, Boga mi. Bro, to... Ko te je spasio? Dida. Ako će nek dida, Boga. Mala, jedino se ume moš pouzdati. Kako se to na kraju raspravilo? E, to ću vam kući ispričati. Ali moramo razgovarati i o ome što ste vi napravili. Matija, živa si! E, gdje si ti pošao, nazad? I mene su otjeli kad sam išao spasiti. Znaš, spasi samo svoju gujicu. E, nije to baš tako. Samo malo i ti si bio otak. Jesam, jesam, Matija, recimo. Ajde, sa mnom poslije daću tamo izjavu, sve ćeš mi na miru lijepo ispričati. Šta bliš? Šta je? E, a jaketa mi je kod njega. Kakva jaketa, džava ti jaketu od njega. Glavno da si ti meni živa sunce moje. E, to može čači za falcu. Duša, Amina. Dobra. Sunce moje. Umrla sam skoro. Umrla. Dobro, dobro. Mila moja, pa ti s mene misle otrat umro prije vrimena, jeli? A draga moja, važno da si ti meni dobro. A onog se tom jednog smo maknuli iz vrata. E, žao mi je što se svi morali brinuti. Ma nisi ti ništa kriva, sunce moje. Kako nisam kriva, sam vjerovala Mikule. Eto, ja se ispričavam. A šta si ti imaš ispričava, Bogat? Pa nisi ti mogla znat da je on drumski razboj. Pa ne možeš ti čitat neko misli, dijete, drago, šta ti je? Mene prvi dojam čovjek nikad nije privario. Ali ovi mali Soldi, to je nas sve privesla. Pa mogli smo i znat da je on trula jabuka. Soldin sin. Ma dobro, haj, Bogat, nije to sad više važno. Važno je da ste... Da si ti nama došla. E, da. Da, nešta. Ajde, daj ditetu nešto za pojis, pa vidiš da je prigladnila više. Idem ja složiti nešto. Neću idem u krevet zaspat, zaboraviti. Matija, Čača će cilu noć biti ispred vrata. Stražarit da ti budeš sigurno. Da. Evo, mogu ti ja praviti društvo ako hoćeš. Boga mi ću se rastopit od tvoje brige i pažnje danas. Ne treba ajti za svojim poslom. Ajde, ja ću tebe lijepo otpratit. Ljuba, mamna, ti sme nisrpljena, nešto željezo. Ma ne treba, možeš sam. Ne. Samo ti nju. Ajde, nešta moja. Ajde. Da vas čujem. Ajde, recite mi da nije istina. Da nije istina da je oni Soldin mali pokupio i odnio sve pare. Evo je, istina. Šta si ti misla? Iđu se momci praviti pametni, a glup su kao panak. Matija, moramo razgovarati. Ali možemo ujutro, stvarno sam krepana. Znam, Ljubavila, baš je važno. Šta plaćaš, pa dobro sam. Zašto me nisi rekla? Rekla šta? Ono što mi je Ivka rekla. Dobro je. Nije namjerno, izletilo je. Dobro, stvarno. Kome ste sve rekli? Nikome šta bi rekli, nikom nismo rekli, ali stvarno mi je žao da mi nisi to prije rekla. Ne mogu o tome sad. Sve mi je jasno, glupa sam, nije mi se to trebalo dogoditi. Šta je tu je? Ne mogu o tome, ne mogu. Ja te, Matija, ne osuđujem. Totalno samo s tebe. I ne mrzim Akrepe. Ja, ali nis baš sitna što je Martin otac, ili tako? Nisam. Znaš misli kako će dida i čača biti sretni kad čuje. Ja se čudiš da nisam nikome rekla. A ne čudim se ja ništa, ali... Drugčije će oni isto gledati sad na stvari nakon svega ovoga. Da, možeš misliti. Matija, mogli su te izgubiti. Znaju sad šta je taj strah. Koji je to osjećaj?
Akrapi su njima smrtni neprijatelji. Nikad neće prihvatiti ni Martina, ni dite. Ajde, molim te, ministra je mrzio pa je bio presretan zbog unuka. Ja ne mogu ponovo prolaziti kroz tu agoniju svinčanja. Ne mogu sebi više dozvoliti stres zbog djeteta. Samo da vidim jesu li moje djevojčice u redu. Evo, baš sprema već. Ajde, lipo spavaj, sunce čačno. Slušaj, ako hoćeš, daću ti ono jednu moju tabletu, znaš da te zavalja. Ko trno ružica ćeš spavat? Ne treba, zavaljat će mene bez toga. Mm-hmm. Dobro. Ajde onda, laku noć, sunce čaš. Ajde, laku noć, ne moraš tržar, dobro? Sigurno?